da kaže mi ko se udvarao večeras, ali iskreno. Niko. Kako niko? Bolj? Pa niko, meni se svidao Marko, a Marko me razočarao. Jako bezobrazni, pa Marko, svastiku je uvatio. Pa s kim se on muva? Koji Marko sad? Pa on se muva sa svima, meni tako neku pustimo, a sa svima ne zanima. Čekaj, bravo. Čekaj, Marko, ovaj što je oženjen, svastika ti se svidao. Ne bre, stani. Ne bre, Marko, ovaj stani. A, pa šta, i šta on... Sa svastikom je završio. Pa zato što sina smo pričali baš ozbiljno. Možda ti završim to. Ne, mi smo imali jučer razgovor sa njim, imali smo priču. Da. Ko se smuo sa svastikom? Švajcarac. Ovo je razočarao. Sad i nikad više. Laž. Ej, Sanja, imat ćemo opet mi razgovor za ovaj zvijedan. Pa neću više da razgovaram. Tanja, kakav je ovo bludi razvad, gde smo mi došli? Ne, baš je stvarno bezobrazno. Ja i ti smo strejc za ove. Miki.